kako bilo mesi? Bilo dobro. Se baš zalepio šlag. Iznervirala se baš. A znamo što da radim, brate, sve meni se uvrati. A si je udario ili ono? Ne. Pa dobro, šta? Pa ja bi. Pa ko ne bi? Pa realno. Pa realno. Pa ne, ja sam mislila da si ti kao nešto našao. Pa jo. Pa dobro, šta? Lagano prilu. Ako ne budeš imao koma da daš za mršljavljenje, da mi daš. Nisam ja uzeo to. Onda ću njoj da uzme to. Šta će vama, vi onako od stresa imate?